S obzirom da je, da, evo, ovo je već peta godina kako ta manifestacija postoji i ove godine je tema muzej kao središta kulture i imali smo slobodu da pripremimo i neke programe koji su malo drugačiji od onoga što mi inače radimo i ono što je vezano samo za našu delatnost. Tako da smo se mi opredelili da Ilijanum ove godine dovede muziku u muzej i imat ćemo četiri, ja se nadam, lepa koncerta i to krećemo od utorka. Utorak nam prvo nastupaju nastavnici i učenici osnovne muzičke škole Filip Višnjić i Šida i taj koncert počinje u 18 časova. Sreda, znači 15. maj, imamo koncert hora osnovne škole Branko Radičević sa jednim programom koji, ja se nadam u stvari da će biti taj program, jer će program biti i za nas donekle iznenađenje, sa jednim programom koji recimo oni pripreme za svoje učenike negde krajem prvog polugodišta da uđu u te neke zimske praznike, ali opet kažem, možda će njihova nastavnica i neki novi program pripremiti za ovo veče. Onda ide četvrtak, je li tako, 16. maj, tu smo otvorili vrata muzeja mladim muzičarima grada Šida i okoline, koji su neki srednjoškolci, neki završili srednju školu, uglavnom su u tim nekim 20. do 30. godina, koji dosta od njih nastupa i ovde po lokalnim kafićima i prosto želeli smo da se i oni u ovom ambijentu predstave jednoj malo drugačijoj publici, jer prva ja baš imam retko prilike da ih čujem u kafiću, pošto ne idem tamo u te sitne večernje sate. Oni će imati tako jedno veče pop i rock muzike. I petak će nama u stvari biti, da tako kažem, neki centralni dan, zato što 18. maj, subota, je Međunarodni dan muzeja. Zbog programa koji smo osmislili, nama je zgodnije da to bude u petak, jer se tradicionalno mi na Dan muzeja družimo sa decom iz osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj i Šida, pošto je njih malo nezgodno vikendom okupiti. S njima ćemo se družiti u periodu od 11 do 1, recimo ovde kod nas u muzeju, i obeležiti rođendan. A uveče će nam u 19 časova nastupati omladinski tamburaški orkestar ovde iz Šida pod rukovodstvom Jovana Travice i tu će biti i malo posluženje. Zamislili smo da bude onako jedan sremački specijalitet, što bi rekli Sremci, leba, masti i paprike i da degustiramo neka lepa vina nekih ovde lokalnih naših proizvođača vina. Tako da to su ti neki programi koje smo zamislili, s tim što od 13. do 19. će ovde kod nas biti jedna izložba radova učenika osnovne škole Jovan Ivanović Zmaj. Kažem, već mi tradicionalno s njima obeležavamo Dan muzeja i uvek to budu i radionice gde oni rade divne radove, gde im inspiracija bude Ilija. Tako da ćemo sve te dane imati u holu, u ovom ulazom našeg muzeja i izložbu njihovih radova. Pa eto, ja se nadam da ćete nešto od ovih događaja i vi i vaša televizija propratiti i da ćete naravno doći kao gosti da uživamo u lepoj muzici.